Ćao ljudi, danas ćemo da pričamo o šestoj kući u Natalu i šta ona sve predstavlja. S obzirom da svi vi okvirno znate da šesta kuća u Natalu predstavlja sem zdravlja, sem posla i kućne ljubimce, šesta kuća je generalno naše zdravlje i šesta kuća predstavlja kakve, na primjer, mi ljubimce volimo. Znači, da li volimo male kućne ljubimce, da li volimo velike. Sve zavisi od znaka, postavke i ostalih aspekata. Ukoliko imamo šesto polje, na primjer, u blizancima, naravno da volimo male kućne ljubimce, znači, ako su to kučići u pitanju, to je, na primjer, maltezer ili tako neki manji pas, ukoliko su opet neki drugi ljubimci, znači, sve je malo. Ukoliko je takođe u devici, pošto je Merkur vladajuća planeta, Merkur predstavlja nešto malo. E sad, ukoliko Jupiter, na primjer, odnosno strelac ili ribe, to predstavlja nešto veliko, znači, svi kućni ljubimci koji su veći, ili generalno volimo ljubimce, volimo životinje koje su veće. E sada, da li ćemo mi imati kućni ljubimce, opet zavisi od pozicije šeste kuće. Znači, ukoliko je šesta kuća aspektovana sa Neptunom ili sa Saturnom, to donosi odlaganje i jednostavno možda i bolje da nemamo kućne ljubimce. Jer Saturn donosi opet neke probleme sa kućnim ljubimcima, znači da li je možda da se pas razboljeva ili životinja ako imamo, ili jednostavno odlaganje. Ili da može da očekuje našeg ljubimca neka opasnost. Znači opet zavisi sve od aspekta šeste kuće. Kažem, šesta kuća se odnosi ne samo na kućne ljubimce, nego i na naš posao. I odnosi se takođe na naše zdravlje. Tako da uvijek je više aspekata u pitanju, ali ukoliko želite, na primjer, da uzmete kućnog ljubimca ili se razmišljate da uzmete kućnog ljubimca, možete se konsultovati sa mnom da vidimo koji bi to kućni ljubimac bio najbolji za vas lično. Da li neki manji, veći, da li uopšte treba da uzimate kućnog ljubimca, se vidi iz šestog polja. Znači, nije samo u pitanju znak, nego planete koje se nalaze u šestom polju, aspekte koje pravi šesto polje i sve zajedno kad se spoji. Ako ste zainteresovani za izradu natalne karte, kontaktirajte me u DM i zajedno ćemo doći do rešenja vašeg problema. Ćao!